karatista Nemanja Ivanović, član karate kluba Haiken iz Jagodine, učestvovaće na Evropskom karate kampu u grčkom gradu Lutraki od 5. do 11. juna, koji vodi sensei Velibor Dimitrijević. Zahvaljujući tome što je godinama vredno trenirao i postigao odlične rezultate, Nemanja je stigao poziv za ovaj kamp. Predstavljajući naš grad i našu zemlju, bit ću najmlađi instruktor, bit ću instruktora širom Evrope iz Engleske, Švedske, Norveške, Finske, Portugala, Švajcarske, Nemačke, Španije itd. Tako da je ovo za mene jedna velika privilegija, veliko iskustvo, mašto sam ovome da budem deo takve jedne organizacije i da skupim dodatna znanja koje ću da prenesem našoj deci u Srbiji, u našem gradu, našim karatistima, budućim šampionima i zaista moram da izrazim veliko zadovoljstvo što u celom ovom projektu koji će se izvesti u tom periodu imam podršku zaista lokalne samouprave na čelu sa gospodinom Draganom Markovićem i gospodinom Gligorijevićem ispred Jagodinskog sportskog saveza. Učestvovanje Nemanja Ivanovića na Evropskom karate kampu veliki je uspeh i karate kluba Haiken. Moje da kažem da je Lutraki poznat po kvalitetu i mi smo pre jedno 12 godina bili u Lutrakiju, ja i Dejan Ponović Boža, kao gosti seminara i mogu da kažem da to je izuzetan događaj koji treba pratiti i zahtevno je, stvarno moraju da budete maksimalno spremljeni zato što su to instruktori koji su došli pre svega da vežbaju, a ne samo da se druže, konkretno radi samo rad. Nakon Grčke, sensei Velibor Dimitrijević gostovaće u Jagodini od 24. do 26. juna. Imaćemo sensei Vebu gostovaće ovde posle seminara u Lutrakiju, što mi će biti veliko zadovoljstvo da ga predstavimo javnosti i da posle februara bude ovde i da ovo što je sad radi u Lutrakiju prenese ovde ovim mlađim snagama, a Nemanja će biti naš osnov samo na tom jednom, da kažemo, događaju koji predstavlja veliki izazov za mladog čoveka. Veliku pomoć u organizovanju svih aktivnosti i projekata jagodinski karatisti imaju od lokalne samouprave. Među većim događajima je i memorijalni kup potpukovnik Goran Ostojić, koji je ove godine održan po 24. put, a okupio je rekordan broj sportista.